Javno šokirala novom fotkom Kristine Kovač, prepoznatljiva lepotica, drastično ostarila sede kose staračkih pega. Pa šta? Mislim, ne razumem. Svi mi starimo, svi ćemo mi jednog dana da umremo. Samo što mi jasno sa novinarima šta... Jel toliko nema nikakvih lepih vesti u svetu, ne znam, neko je nešto uradio, napravio nešto, mislim, pa da moraju da objavljaju ovome. I ne razumem kako neko ko ima tu moć da piše bilo šta o novinama i izabere baš konkretno ovako nešto. Ovo je užasno, samo to imam da kažem. Kovač je objavila selfie s odmora, navodići da je odmor bio preko potreban. Pa, užasno je što su odradili i što su ovakvu vest napisali, zato što žene, i kao i svi ljudi stare, ako je javna ličnost, neće uvek biti lepa i ne mora uvek da bude lepa i ovo je kao skrnavljenje svega normalnog. Ja ne znam koliko ova žena ima godina, niti bilo šta ili šta god, ali kao ima sedu kosu staračke pege, ja mislim da to otprilike svaki čovek ima, ono 99%. Svako treba stari, svaki ožiljak nosi svoje i svaka bora i svaka pega nosi svoju priču iza sebe, što ni ne treba se stideti, treba ih nositi sa ponosom. Stvarno, nepristojno je da tako jednoj osobi, jednoj javnoj ličnosti da se pišu takve stvari. Jednostavno, treba da im dajemo ruže dok su ovde, a ne da pljujemo po njima. Jer svaka nesavršenost te čini individuom, što treba pokazati kao primjer. Dokle će se starost u medijima predstavljati kao nešto loše, negativno i društveno neprihvatljivo? Ja sam Katarina, ovo je emisija Reakcija, pratite nas na portalu Zoomer.